Svaki prosvetni radnik mora da bude spreman i na ovakve izazove i mislim da sve ovo što se desilo jeste negde pokazalo da jesmo spremni i za nešto što nismo učili na fakultetu. To je ono što je važno. Ono što bih mogla da kažem to je da svaki od nastavnika je dužan da proprati sve ono što Ministarstvo prosvete daje kao obavezu da deca moraju da znaju, nevezano za udžbenike ili za pojedinačne škole. Tako da svaki naš nastavni čas mora da bude sveobuhvatan, da daje neku širinu i da sva deca na teritoriji Srbije mogu da prate nastavu bez obzira na udžbenike za koje su se opredelili. To je baš onako vezano za sam rad. Kako ide proces? Proces je jednostavan, ako mogu tako da kažem. Potrebno je da se svaki od nastavnika spremi za nastavni čas, uradi prezentaciju koja ide na odobrenje supervizoru. Supervizor to pogleda, ukoliko ima neke zamerke, on to ukaže. Nastavnik je dužan da to izmeni, da ispoštuje sve one kriterijume koje je ministarstvo propisalo i sam RTS to je dao kao u smislu tehnike, znači kako tehnički to treba da izgleda. I nakon toga se pristupa snimanju. Imamo dva softvera koje su nam data, i u tim softverima mi radimo. Radimo u kućnim uslovima uglavnom, može se koriste i prostorije škole. Međutim, mislim da smo se negde opredelili svi za kućne uslove zato što je komfornije pre svega za nas, malo smo opušteniji. I nakon toga se tako snimljen čas šalje opet supervizoru na pregled. Ukoliko ima problema, on to vraća i nastavnik će menjati nešto što je zamerka. Ukoliko nema, onda se to šalje RTS-u i oni onda rade montažu i pakuju to za